Mi imamo situaciju da se ljudi žale i pričaju o tome u nekom budućem vremenu, kao to će tek od nas doći ili treba da dođe, a u stvari ne shvataju da je to brzi voz koji prolazi. Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Amer Đumušević, student master studija na Fakultetu za informacijne sisteme i tehnologije na UDG. Član sam studentskog biznis centra, nevladine organizacije koja je prepoznata po projektima koje promovišu aktivnosti među mladim ljudima. Studentski biznis centar doprinosi razvoju drugačijeg razmišljanja koje će omogućiti stvaranje perspektivnog kadra spremno za hvatanje u koštac sa problemima koje nosi život i poslovni svijet koji tek treba da počne. Trenutno se nalazimo u preduzetničkom gnijezdu, startup centru koji se nalazi u prostorijama Univerziteta Donja Gorica. A ja ću danas biti vaš vodič. Ova edukativna emisija je rezultat partnerstva Business Improvement Organization Montenegro, poznati kao BIOM studentskog biznis centra uz podršku Ministarstva nauke. Tema koju ćemo danas obrađivati jeste digitalizacija, IoT i Big Data. Govorit ćemo o značaju digitalizacije za društvo, o internet stvarima i njihovoj konkretnoj primjeni u različitim sferama života. Na sva pitanja će siguran sam odgovoriti čovjek čiji je portfolio ispunjen radom na pomenutim tehnologijama, akademski radnik, mentor i neko koji za sebe ima 25 godina međunarodnog iskustva u industrijskom i akademskom okruženju. Preko 75 objavljenih radova u naučnim časopisima i konferencijama. Profesor, odnosno docent doktor Tomo Popović. Profesore, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Vaša profesionalna biografija je jako obimna i za to bi mi sigurno trebalo više vremena od onog koje imamo, ali ćemo se potruditi da kroz neke konkretne projekte koje ste radili zajedno sa vašim timom ovdje na Univerzitetu Donja Gorica, više pomenemo kroz sama pitanja. Tema ove edukativne emisije jeste digitalizacija, stoga bih vas na početku pitao kako vi definišete pojam digitalizacije i šta je to digitalna transformacija? Pa, za početak, digitalna transformacija i digitalizacija su termini koji se, verovatno smo ih svi više puta i veoma često ih slušamo poslednjih godina. Ta priča se posebno aktualizovala sa ovom situacijom vezanu za pandemiju COVID-19, koja nas je na neki način dodatno motivisala i da kažemo, pogurala da se digitalnom transformacijom pozabavimo još ozbiljnije, zato što je to bio jedini način da se koliko toliko život normalno nastavi. Vezano za samu definiciju pojma digitalna transformacija, njih ima više. Nekako najjednostavnijim jezikom se može reći da je to proces korišćenja naprednih informacionih tehnologija na načine koji omogućavaju da se poboljšaju poslovni procesi ili da se nekom radikalnom inovacijom kreiraju neki potpuno novi biznis modeli koji mogu otvoriti nove mogućnosti za kreiranje novih vrednosti. Digitalna transformacija je proces koji je apsolutno prisutan u svim sferama našeg života, znači i privatno i poslovno. I iako je veoma bitna za ovaj, da kažem, moment vremena u kome živimo i nudi velike mogućnosti, ona takođe donosi i velike izazove i potencijalne teškoće. E sada, najjednostavnije je nekako podeliti u tri grupe, da kažemo, šta su to ključni sastojci koji su nam potrebni da bismo realizovali digitalnu transformaciju. Na prvom mestu potrebno je da obezbedimo infrastrukturu, znači računarsku infrastrukturu, pod koju potpadaju razno razni hardverski resursi, znači računari, procesori, memorija i tako dalje, zatim komunikacione mreže i kvalitetna internet veza i uopšte umrežavanje tih računarskih resursa. Naravno, ti računarski resursi sami po sebi nemaju nikakvu svrhu ako im se ne da neka primjena, znači potrebni su nam i neke aplikacije i servisi koji će se nuditi na toj infrastrukturi. I konačno, treći aspekt ili sastojak jeste upravljanje, da tako kažem, kredencijalima ili digitalnim identitetima i koji nam omogućavaju da kontrolišemo pristup tim resursima, aplikacijama i servisima, odnosno da svaki čovek koji želi da koristi te aplikacije i servise može biti verifikovan da je to stvarno on ili ona i kroz tu kontrolu pristupa se takođe određuje koji servisi su toj osobi na toj infrastrukturi dozvoljeni. Vi ste spomenuli neke od tehnologija, u suštini
Ključne tehnologije za digitalnu transformaciju su svi ovi IT megatrendovi koje svedočimo zadnjih 10 godina. Znači, jedna od tehnologija jeste internet stvari ili Internet of Things, druga su računarstvo u oblaku, znači ideja da se podaci čuvaju i procesiraju na nekim resursima kojima pristupamo putem interneta. Treća tehnologija su mobilne tehnologije. Četvrta ključna tehnologija je, su big data, odnosno upravljanje velikim i kompleksnim setovima podataka i analiza tih istih podataka da bismo iz tih podataka izveli neka nova saznanja. I konačno društvene mreže ili društveni mediji koji su takođe jedan od IT megatrendova. Da bismo uspešno sprovodili digitalnu transformaciju, potrebno je na neki način da iz svih ovih oblasti izvučemo, iskombinujemo tehnologije i poređamo ih, da tako kažem, u sistem koji konkretno rešava neke probleme sa kojima se mi bavimo ili želimo da ih rešimo. Kada dođemo do same implementacije, tu možemo pričati o tri ključne stvari. Jedno su ljudi i ljudski resursi, znači ljudi koji imaju svoje veštine, ali ljudi koji će biti konačno korisnici tih rešenja. Zatim imamo procesi, način na koji ćemo implementirati i koristiti benefite koje ova tehnologija nudi. I treće bi bili alati koji su dostupni da to sve implementiramo. Neki od izazova koje imamo u kontekstu možda ove kombinacije šta sam rekao da je potrebno, jedan od najvećih izazova su ljudi. Znači, potrebno je da imamo ljude sa veštinama i znanjima da ove tehnologije stave u funkciju društva ili u funkciju privrede. I upravo ja mislim da je to najvažnija, jedna od najvažnijih poruka koje ja imam mladima i u Crnoj Gori i šire, je da treba da rade na sebi i da unaprede taj set veština koji će ih učiniti sposobnim za sam proces digitalizacije i digitalne transformacije. Neki izazovi sa kojima smo se mi sretali i koji su, mislim, prisutni, jeste konkretno ovde, a i u svetu, uključivanje predstavnika iz privrede, znači zatim prihvatanje implementacija novih tehnologija. Ponekad postoje izazovi da ljudi oberučke prihvate neke promene. Takođe, s tehničke strane, izazovi su u interoperabilnosti i integraciju različitih komponenti koje mogu dolaziti od različitih ponuđača tih proizvoda i servisa. I konačno, sama komunikacija između svih učesnika u tom procesu. Kada govorimo o digitalizaciji, sve to djeluje kao nešto što je daleko i apstraktno nama ovdje u Crnoj Gori. Pa bih vas pitao, kakve to veze ima sa Crnom Gorom i gdje smo mi u svemu tome? Pa prva stvar, ne treba zaboraviti, Crna Gora je deo sveta, mislim, to je, ja bi od toga krenuo. I druga stvar, digitalna transformacija i u Crnoj Gori je već uveliko u toku. Ona se čak dešava i kada mi nismo toga svesni. Znači, mi imamo situaciju da se ljudi žale i pričaju o tome u nekom budućem vremenu, kao to će tek od nas doći ili treba da dođe, a u stvari ne shvataju da je to brzi voz koji prolazi i da je pitanje samo hoćemo li mi uskočiti u taj poslednji vagon i biti i mi deo tog procesa ili ćemo biti digitalno transformisani od strane nekoga drugoga. Ono što je dosta bitno reći je i što je interesantno u Crnoj Gori, kao i, mislim, bilo kojoj drugoj zemlji, ali Crna Gora je možda specifična što je mala, što je raznovrsna, što čak kad pogledate i u klimatskom ovom i da kažemo terenskom smislu, vam nudi veliku raznovrsnost koju možda nemate na tako malom prostoru u drugim zemljama. I ima veliki potencijal za rast i veliki potencijal da se mladi ljudi, da kažem, iškoluju i da se uključe u te procese, pošto je trenutno možda i vakum ljudi sa veštinama i sposobnostima da u tom prostoru deluju. Postoji veliki prostor za učenje i napredovanje. Za mene je isto važan parametar da nikad nije dosadno. Znači, vi u ovom procesu korišćenja najnovijih tehnologija koje se razvijaju eksponencijalnom brzinom, praktično imate konstantno izazov da je jedina konstantna promena sa kojom mi živimo svakodnevno, tako da neko ko bude, da kažem, delovao u ovom prostoru i bavio se ovim stvarima, bit će uvek, da kažem, u nekoj sferi novih izazova, zanimljivih stvari, novih stvari i neće im biti dosadno, što je veoma bitno.
Jedna stvar koju bih spomenuo je i strategija pametne specijalizacije koja je usvojena u Crnoj Gori. To je jedan od strateških dokumenata gde je Crna Gora praktično prva zemlja van Evropske unije koja je usvojila ovaj dokument, kojim su identifikovani prioriteti ili prioritetne oblasti u Crnoj Gori pod koje potpadaju održiva poljoprivreda i lanac snabdevanja ili vrednosti hranom, zatim energija i održiva životna sredina i održivi i zdravstveni turizam. Četvrta, horizontalna, da kažemo, horizontalni prioritet jesu upravo informacione i komunikacione tehnologije koje su zamišljene da budu u funkciji da podrže ova tri vertikalna prioriteta, tako da možemo očekivati u narednih 4-5 godina da će u kontekstu projekata i investicija koje će se dešavati u Crnoj Gori upravo digitalna transformacija u ovim oblastima biti veoma, veoma interesantna. Neki konkretni primjeri gde možemo očekivati, da kažemo, bitne pomake u digitalnoj transformaciji, na prvom mestu će biti javna uprava i možda, da kažemo, organi raznorazni, državni i vladini, koji moraju da se još više, da kažemo, naprede i iskoriste bolje digitalne tehnologije, ali u kontekstu ovih prioritetnih oblasti možemo očekivati primene u preciznoj poljoprivredi ili pametnoj poljoprivredi, zatim u pametnim gradovima, zatim vezano za turizam i ekologiju, obnovljive izvore tehnologije, medicinu i zdravlje. Vi ste radili neke konkretne projekte ovdje na IBG-u vezano, baš radići sa svojim tehnologijama, možete nešto reći konkretno o njima? Jeste, mi imamo veoma dobru situaciju trenutno na Univerzitetu Donja Gorica, imamo čitav jedan momentum projekata koji se između ostalog dobrim delom bave i digitalnom transformacijom. Konkretno ja učestvujem sa mojim saradnicima na projektima koji se tiču digitalizacije i digitalne transformacije u poljoprivredi i lancu snabdevanja hranom. Imamo projekte vezane za ekologiju i za turizam, imamo projekte i u nekim drugim oblastima, tako da bih ja možda kao primer ilustrovao stvari na primjeru ove precizne poljoprivrede, pošto je poljoprivreda jedna od prioritetnih oblasti u Crnoj Gori. Neke stvari koje se mogu raditi u digitalizaciji u poljoprivredi jeste, na primjer, praćenje klime ili mikroklime i vremenskih uslova, zatim praćenje parametara u polju, vinogradu, voćnjaku, farmi, životinja, praćenje upotrebe mehanizacije, da li se ona upotrebljava na pravilni način, praćenje rasta i zdravlja biljaka i životinja, detekcija bolesti ili detekcija uslova u kojima se bolesti mogu razvijati, zatim detekcija zrelosti, da li je vreme za berbu ili da li su životinje sazrele i spremne za dalji proces. Zatim detekcija štetočine i optimizacija zaštite i optimizacija navodnjavanja. Kada govorimo o preciznoj poljoprivredi, postavlja se pitanje, čitava ideja u kako se ova digitalna transformacija može iskoristiti u unapređenju tih poslovanja, jeste prikupljanje podataka ili utilizacija podataka koji se već prikupljaju, a mi smo svedoci upravo zbog sve prisutnijeg broja digitalnih uređaja oko nas, da imamo sve više i više podataka. Podaci su jedan interesantan resurs, jer za razliku od drugih resursa kao što su nafta, zlato i tako dalje, oni se ne troše. Znači, podatke možete da koristite ponovo i ponovo na različite načine i da iz njih izvlačite nove informacije, nova saznanja koji se mogu koristiti u smislu podrške procesima donošenja odluka i unapređivanju procesa ili čak kreiranju nekih potpuno novih vrednosti. Izvori podataka za pametnu poljoprivredu mogu biti najrazličitiji senzori, uređaj iz domena interneta, tehnologije interneta stvari, i ti senzori mogu biti senzori za merenje vlažnosti vazduha, zemljišta, temperature, pritiska, zatim mogu da budu senzori i kamere, znači kamere koje se mogu koristiti i u smislu satelitskih snimaka i u smislu putem dronova i u smislu kamera koje su instalirane u polju ili u nekim objektima. Postoje različite vrste ovih kamera, infracrvene, termalne i tako dalje. Zatim imamo razne senzore i tagove koji se mogu montirati na životinje i biljke, pa se
mogu prikupljati neki dodatni podaci. Senzorika na mehanizaciji, takozvani lokatori, GPS lokatori itd. Takođe, izvori podataka su i domenski eksperti, farmeri, ljudi koji se bave, na primjer, poljoprivredom ili imaju neke ekspertize koje mogu pomoći u poljoprivredi. Tu su naravno i korisnici putem različitih vidova komunikacije. Tu mogu igrati ulogu mobilne tehnologije, društvene mreže i konačno imamo dodatne razne internet izvore koji se putem takozvanih interfejsa za programiranje mogu uvezati u naše sisteme i dodatno pomoći čitav proces digitalne transformacije poljoprivrede. Ono što se dešava ovde, a što je u principu slično u bilo kom procesu digitalne transformacije, jeste da se ide od podatka do nove vrednosti. I taj lanac otprilike ide na način da prvo se radi prikupljanje podataka, zatim se radi neka agregacija i priprocesiranje tih podataka, koji se onda mogu vizualizovati i prikazati, to je takozvana ona poslovna inteligencija ili poslovna analitika, i koji mogu biti prilagođeni sa tim informacijama koje nude različitim tipovima korisnika. Konačno, svi smo danas čuli i za veštačku inteligenciju, mašinsko učenje i tako dalje, postoji mogućnost da se primene i te napredne tehnike obrade podataka, da se kreiraju raznorazni predikcioni modeli, heuristike, sa ciljem da se uz pomoć tih tehnologija obrade podataka na jedan noviji način, kvalitetniji način mogu izvući informacije koje ranije nismo mogli ni da do njih dođemo, iako smo imali pristup tim podacima. Konačno, ta nova saznanja koja izvlačimo iz podataka se koriste za donošenje odluka i upravljanje, znači za jedno augmentovano ponašanje ili da kažem unapređeno ponašanje prilikom realizacije tih poslovnih procesa i eventualno može da se radi prikupljanje neke metrike da se analiziraju ti benefiti koje smo postigli. Meni je važno da naglasim da je ovaj proces identičan, nevezano da li se radi o preciznoj poljoprivredi, pametnim gradovima ili medicini i zdravlju. Znači, potpuno je isti princip. Benefiti neki koje su očigledni i ka kojima svi težimo jeste neka ušteda energije i resursa, potencijalno veći prinosi ako govorimo o poljoprivredi, zatim zdraviji proizvodi. Čak ja mislim da tu treba naglasiti i kvalitetniji život tih životinja i biljaka, jel, koji su deo poljoprivredne proizvodnje i unapređena interakcija sa korisnikom i podizanje svesti potrošača o čitavom tom procesu. Ono što bi moje naredno pitanje bilo jeste da smo svjesni da zapravo da mladi ljudi lakše prihvataju i primjenjuju nove tehnologije. Zašto bi se neka mlada osoba bavila time i zašto bi to mlade konkretno u Crnoj Gori interesovalo? Pa, mladi moraju da razmišljaju o toj budućnosti koja ih čeka i koju će oni da prožive i ta budućnost je veoma zanimljiva i interesantna u smislu što ih čeka veoma dinamična budućnost u kojoj će se stvari dešavati i odvijati možda puno brže nego što je to bilo kod prethodnih generacija. Mislim da je veoma bitno da i mladi ljudi i njihovo okruženje prepoznaju da je veoma bitno da rade na sebi i da prepoznaju tu putanju na koji način će da rade na sebi i da bi im ta budućnost bila lakša, ali i da bi na neki način kvalitetno i sa uživanjem proživjeli tu budućnost. Veoma je bitno usmeriti se na neke veštine koje prepoznate da vam leže, da tako kažem, a koje se mogu nasloniti i na ovaj proces i digitalne transformacije, ali i nekih budućih dešavanja koja možemo očekivati u tom spoju tehnologije i našeg načina života. Ja mislim da je veoma bitno od veština, ponekad požurimo pa kažemo jako je bitno programiranje, jako je bitan ovaj programski jezik i tako dalje. Ja mislim da je veoma bitno da se to neko opšte obrazovanje podigne na jedan viši nivo. Mladi ljudi moraju da budu pismeni, moraju da budu spremni da artikulišu svoje razmišljenja, misli i želje. Po meni je potrebno da imaju neku širinu i osnovu iz znanja, poznavanja matematike i logike, zatim programiranja. Veoma je bitna komunikologija i psihologija, znači na koji način da
primenimo tehnologije, informacijone tehnologije, ali da to bude u kontekstu neke ovaj svrhe i okrenuto ka ljudima, a ne da kažem digitalno transformišemo ljude, nego da digitalna transformacija bude u svrsi humanizacije, ako mogu tako da se izrazim. Same veštine bi trebale da uključe programiranje, logiku, po meni je jako bitna i književnost i jezik. Zatim, od ovih tehničkih nekih veština, interesantno je upravljanje podacima, analitike podataka, statistički metodi, veštačka inteligencija i mašinsko učenje će biti veštine koje su veoma tražene u narednom periodu. Tu su tehnologije kao što su blockchain i kriptografija, zatim veoma su interesantne tehnologije virtualne realnosti i kompjuterskih igrica, jer se one mogu koristiti u ovim procesima isto na inovativne načine. Sigurnost sistema i podataka i jedna od ključnih veština će i biti integracija i povezivanje svih tih raznih tehnologija. Profesore, danas smo govorili o važnosti digitalne transformacije. Svjesni smo da digitalizacija dovodi do velikog i ubrzanog protoka informacija. Harari je u Homo Deusu, govoreći o važnosti protoka informacija, rekao šta je smrt ako ne stanje u kojoj informacije ne protiču. Da li to znači da ukoliko u nekoj bliskoj budućnosti ne pristanemo da se digitalno transformišemo, da li to znači da ćemo biti mrtvi? Pa dobro, to je možda malo ovako radikalniji stav. Ja ne mislim da je to skroz tačno, ali ono što je definitivno činjenica, i toga smo mi već svedoci sada, da se... Pazite, procesiranje informacija postoji već vekovima i da kažemo hiljadama godina i ono je sastavni deo naših života i našeg bića, tako da tu ima neke istine, ali mislim da će neko sveopšte, da kažem, prihvatanje digitalnih tehnologija i njihov sastavni deo naših života jeste de facto nešto sa čime se srećemo u budućnosti i ja mislim da će se proces te digitalne transformacije upravo završiti onda kada prestanemo da pričamo o informacijnim tehnologijama, one treba da nestanu iz udžbenika i iz školskih programa, a treba da postanu praktično sastavni deo svih onih oblasti koje su nama neophodne za neki kvalitetan, human, razuman ljudski život. Profesore, hvala vam na izdvojenom vremenu da govorite na jednu ovakvu zanimljivu, mogu slobodno reći, temu, koja se zapravo tiče mladih ljudi i naše društvo u cjelini. Na kraju bih vas zamolio da mladim ljudima u Crnoj Gori pošaljete poruku konkretno zašto bi se bavili digitalizacijom, da bude to neka vaša završna riječ. Pa sve ukupno, znači, poruka je dosta opšta, poruka je veruj u sebe, to je na ovako najjednostavniji mogući način i to je poruka koju su verovatno već čuli sa više izvora. Mislim da je bitno da se fokusiraju na te neke sledeće korake na koji način da porade na sebi. Za mlade ljude je danas veoma važno i nekad kad govorimo o ovim baš mladim ljudima, osnovna, srednja škola, onda su tu i roditelji, jel, umešani, ali mislim da je veoma bitno na pametan način izabrati i školu i fakultet na koji način će se, da kažem, školovati u ovom neposrednoj budućnosti, ali to nije uvek dovoljno. Znači, po meni je veoma bitno da što ranije mladi ljudi i čak njihovi roditelji koji podržavaju, razumeju, jeste i taj samostalni rad na sebi. Mislim da je veoma bitno da mladi ljudi razumeju da treba da čitaju knjige, da uživaju u tim knjigama, da gledaju i filmove, da uče strane jezike. Znači, nije dovoljno samo očekivati od škole, osnovne, srednje i fakulteta da im da sve što je potrebno, nego da je upravo taj način da se razviju, da sami na sebi rade, po meni veoma, veoma kritična komponenta i da uživaju u tome dok rade na sebi. I konačno, apsolutno mislim da je važno da ne zapostave druženje i život, znači i ta životna iskustva koje će sa svojim društvom, sa svojim prijateljima, kroz putovanja i tako dalje, interakciju sa svojom porodicom, doživjeti da je i to neophodna komponenta da bi mogli u nekoj budućnosti na pravi način da doprinesu svemu ovome o čemu mi pričamo. Profesore, hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala i vama.